na preko 700 metara nadmorske visine, u blizini vertikalnih litica Malog i Velikog Štrpca i iznad najužeg dela Dunava u Evropi, smešteno je selo Miroč sa nešto manje od 400 meštana. Pitome padine prepune mirisnog lekovitog bilja koje grle ovo naselje prosto su predodređene za bavljenje stočarstvom. A glavna junakinja naše priče, gospođa Ljubinka, potomak prvih doseljenika u ovo ušuškano seoce na istoku zemlje, poštujući prirodne preduslove, pronašla je u mlečnom govedarstvu siguran izvor egzistencije i, što je još važnije, neizmerne sreće. Mislim da tu treba svakodnevno da se radi i svakodnevno da se zaradi. S obzirom da imam dva studenta, meni tako i treba da svakodnevno zarađujem. Jeste to vrlo težak i zahtevan posao, pošto tu nema subota i nedelja, nema praznik, znači 365 radnih dana. A pošto su one, kao što vidite, jako druželjubive, zato sam se i opredelila za njih. Ja imam trenutno 17 mojih devojaka, odnosno ljubimica, i one su veoma pitome, mirne, svaka ima svoje ime. Dobije imena po prazniku na kome se rode. 90% krava je rođena na nekom verskom prazniku. Kada je naša ekipa zapravo u popodnevnim časovima stigla u selo Miroč, ova vredna dama rekla nam je da sledi avantura. Tačnije, potraga za njenim enzimicama, jer ni ona ne zna gde ih tokom dana put odvede. Stali smo na dobru stratešku poziciju, a gospođa Ljubinka je pažljivo oslušnula i zvuk zvonceta negde u daljini bio je dovoljan da dron naše produkcije pošalje na 900 metara od mesta gde smo se nalazili. I bila je u pravu. Odmah smo ih uočili, sve na okupu. Ja ih ujutru izmuzem i onda pustim ih na 100 hektara površine. Na ovoj površini one imaju tri izvora sa vodom. To je za njih jako zdravo, sunce, vetar, kiša, sve je to za njih dobro. I posebno je dobro poznato da je Miroč pun lekovitog bilja. Znači, one su tu i one su zdrave. Meni je sama proizvodnja isplativija i jeftinija. One imaju pašu i imaju stočno brašno, normalno uz dodatak soli i malo sojine sačme. To je ono što one dobijaju, a u zimskom periodu je to seno koje spremamo u toku leta i lucerka. Količina mleka je prosečno 20 do 25 litara. Sve zavisi i od rase, zato što je ovo dobijeno od domaće šareno pa oplemenjivano kasnije. Pa smo dobili ove lepe simentalke, mazulje. I one se same vrate negde popodne oko 19-19.30, same dođu. Imam jednu vodilju, ona se zove Ana, obično tapšem tako i zovem je po imenu Ana i ona se sama javi, rikne i onda krenu sve za njom. I onda ponovo muža, znači dvokratna muža, i sutra dan isto i tako svaki dan. S obzirom da ljubimice naše sagovornice pasu lekovito bilje, u ovoj vazdušnoj banji mleko koje daju toliko je bogatog ukusa da se smatra eliksirom zdravlja. Zato ne čudi što je miročki sir koji nastaje od njega nadaleko poznat i sve traženiji proizvod. To je bareni sir, on se stavlja u vrelu surutku posle spremanja, kad se izvuče iz kalupa stavlja se u vrelu surutku i to je to barenje ili prokuvavanje kako neko zove. I on je specifičan po tome što se griluje i ne topi se. Znači, može na roštilj i ne topi se. Znači, ostaje kriška onako kako je i stavite. Koliko je ova dama istinski posvećena i ništa ne prepušta slučaju, svedoči i činjenica da je u srednjim godinama rešila da se usavršava i završi i veterinarsku školu. Od kada je dobila diplomu, ne zavisi od znanja i volje drugih. Ukoliko, kako kaže, njenim devojčicama nešto zafali, ona je tu. A kada njoj treba pomoć, takođe ima na koga da se osloni. Najbitniji životni i poslovni oslonac Ljubinke su njeni sinovi, koji zbog majčinog narušenog zdravlja najteži deo dnevnih zadataka redovno obavljaju. Sve što umem da radim, što se ovog posla tiče, sve sam to prenela na njih. I jedan i drugi umeju i sir da spreme i da pokose i da nahrane stoku i da pomuzu, sve umeju znači. Ovaj mlađi je i inače upisao veterinu, tako da verujem da ću imati naslednika.
Naoružana pozitivnom energijom i okružena pravim ljudima, naša domaćica Ljubinka Kuje priznaje nam još ambicioznije planove o povećanju broja grla i izgradnji mini sirane. Sigurni smo da će u tome uspeti, jer njenom vedrom duhu i požrtvovanosti teško šta može da stane na put. Zato ćemo i mi ovu toplu priču sa istoka naše zemlje dugo pamtiti i prepričavati.